Danas ćemo da govorimo o ćirilici. Ćirilica se u Srbiji ni podaštava, nažalost. Ona se koristi 5 puta manje nego latinica. Znamo 2 pisma, ali ne koristimo jednako i jedno i drugo. Nije 50-50. Zašto je to tako? Tako je zbog više faktora. Ali ono najčešći odgovor koji čujemo na pitanje zašto je to tako, ljudi kažu pa dobro, to je tako zato što je latinica svetska i to je lakše turistima kad piše na latinici. I nedavno sam raspravljao o tome sa jednim prijateljem, pozdravim ga ako me gleda sada, i on mi kaže pa da, ne bi bilo moguće da sve bude na ćirilici jer niko ne bi ništa razumeo. Na šta sam mu rekao da nije problem pismo, problem je jezik. Zamislite, evo da se nalazite u Francuskoj i da piše ono što piše ovde. Znate šta je ovo? Boulangerie. Da li je razumete? Hajde sada da vam objasnim da vam bude lakše. Jel razumete sada? I dalje ne, pa to je na ćirilici. Jel vam nije lakše? Pa nije. Zašto? Pa zato što ne razumete francuski. Hvala Bogu, možda neki od vas je razumeju. To je pekara. Pekara, pa eto, za mene dok nisam znao odnosno srpski, kad sam video pekara na latinici i na ćirilici, ništa mi nije značilo, ništa nisam razumeo i za mene sve to je bilo kineski. Zašto? Zato što nije latinica svetska, nego engleski jezik. Meni najlogičnije rešenje kad gledamo sve to bi bilo da bude recimo na ćirilici i na engleskom jeziku. Zašto? Zato što kad piše na ćirilici, to je jasno svima koji govore srpskim jezikom, koji znaju srpski jezik, i to su svi građani Srbije, i na engleskom kako bi turisti razumeli o čemu se radi. Zamislite, imao sam par primjeraka, video sam ne samo u Beogradu, već i po celoj Srbiji, piše na ćirilici i na latinici železnička stanica. Železnička stanica na latinici, železnička stanica na ćirilici. To je mnogo komplikovano. Niko ne može to da razume ako ne zna jezik. Tako da je to pitanje koje sam čuo, mislim, 1000 puta kad sam rekao, odnosno kad govorim na srpskom jeziku, da li znaš ćirilicu? Jer svi misle da je ćirilica teška. Evo da vam odgovorim jednom za svakda, ne, nije ćirilica teška. Sa jezičkog aspekta to je samo jedan kod. To je veoma lako. Za nekoliko dana bilo ko može da nauči ćirilicu, čak i da ne zna jezik, jer je to jedan kod. Kad ste shvatili da ovaj B je u stvari V, da je epsilon U i ovaj N kao obrnuti, to je I, onda ste shvatili dosta toga i ne treba vam mnogo vremena da biste mogli bukvalno da čitate naglas ono što piše. Tako da nije to nikakav problem, nije bilo ni za mene, ni za strance koje sam upoznao ovde i koji svi perfektno, ne samo da znaju srpski, nego znaju i ćirilicu. To je osnovna stvar. Da li znate šta je svetski trend? Ono što je svetski trend danas, to je ono što je originalno, ono što je nesvakidašnje, ono što je posebno. Ja sam vodio razne volontere, preko 100 volontera svih ovih godina u Srbiju, na Kosovo i Metohiju. Svi oni su hteli da probaju domaću kafu i naručivali su domaću kafu, a ne espresso. Kad je trebalo da pijemo malo žešća pića, oni su pili ne viski, već šljivovicu, domaću lozu. I znate zašto je bilo tako? Bilo je tako zato što mi znamo kakav je ukus espresa, znamo kakav je ukus viskija, ali nismo znali kakav je ukus domaće kafe koja se kuva u džezvici. I onda ovako miriše, pa onda vam služe ovako odličnu kafu još sa ratlukom. To je nešto originalno, to je nešto što ne postoji u Parizu, to ne postoji u Berlinu, to ne postoji u Vašingtonu. To je ono što je primamljivo za turiste. Na isti način, ono što je primamljivo, ono što je njima bitno, to je da vide nešto što nisu videli u svojim zemljama.
Mi imamo izraz na francuskom kad idemo negdje drugdje koje je drugačije, mi kažemo depaysement. To znači bukvalno da imate osjećaj da ste u drugoj zemlji. I što se tiče pejzaža, depaysement, pejzaža. Evo, pejzaži su sastavljeni i od ovih natpisa. I kad vidimo svugdje oko nas neke ćirilične brendove, kad vidimo neke ćirilične novine, odnosno natpise, evo, osjećamo se potpuno u drugoj zemlji i to je ono što nam se sviđa. To je ono što se sviđa zapadnjacima, turistima vjerovatno iz drugih kontinenata. To je ono što je lepo zato što nećemo da dođemo negde i da jedemo istu hranu, da imamo iste mirise, iste ukuse, iste natpise, isti jezik. Ne želimo da se osjećamo u drugom ambijentu. Naše bogatstvo, naša originalnost je naravno zemlja, jezik, pismo i kultura. I to je pravo bogatstvo. Kad govorimo već o bogatstvu i o jeziku, jezik nije samo sredstvo komunikacije. U jeziku, kao što je pisao Goethe, se krije duša jednog naroda. Jezik i pismo zauzimaju središnje mesto u kulturi jednog naroda. Ako čuvamo, ako negujemo svoj jezik, svoje pismo, onda negujemo svoju kulturu, negujemo zapravo ono što jesmo.